Dobrodošli na kanal Popravi sam. Pokazat ću vam kako naoštriti lanac od motorne testere. Pomoć ovog ručnog alata možete naoštriti lanac na licu mesta gde radite. Uz alat potrebna vam je samo odgovarajuća turpija. Kod korištenja ovog alata treba voditi računa da se dobro našteluje i oštrenje se vrši polako i lagano. Ja volim da kažem polako, ali brzo. Na ovom šrafu podešavamo visinu turpije. Šraf služi kao graničnik. Sama konstrukcija alata posjeduje vođicu za turpiju. Ugao oštrenja se podešava lako i brzo. Ugao je obeležen i zbog toga turpija se nalazi uvek pod istim uglom oštrenja, što je veoma bitno pri svakom sledećem oštrenju. Kada završimo sa jednim uglom, onda prelazimo na drugi. Hajde da vidimo kako ovo funkcioniše. Turpiju fiksiram na nosač. Ovaj nosač će perfektno usmeravati turpiju pod određenim uglom. Na sam nosač mogu da se stave različite veličine i dužine turpija. Prednost oštrenja sa ovim alatom jeste da se lanac sa testere ne skida dole. Alat se montira na mač testere i tako se oštri nož lanca. Nije bitno u kom delu mača se fiksira alat, ja stavljam negde na sredini. Alat se steže sa 3 šrafa i fiksiram je na maču. Ugao oštrenja je 30 stepeni. Treba podesiti samo visinu i to je to. Mogu početi sa oštrenjem. Ovdje možete primetiti graničnik koji ne pušta lanac da se pomera. Ovaj deo se podiže, tako da pri sljedećem nožu samo povučem lanac i mogu oštriti sljedeću oštricu. Svaki deo prelazim sa istim brojem prolaza. Turpija je tako napravljena da samo u jednom smeru skida materijal. Tako i sa oštrenjem, turpijam samo u jednom smeru. Kada završim sa jednim, jednostavno prelazim na drugi. Zamenim ugao oštrenja i nastavim sa oštrenjem sa istim brojem prelaza. Pri oštrenju ovakvim načinom potrebno vam je strpljenje. Nemojte nigde da žurite. Posle oštrenja oštrica je veoma oštra. I tako ceo krug. Sada ću da proverim kako sam naoštrio lanac testere. Moje mišljenje jeste da ako uvek oštrite lanac ručno, vi ćete produžiti vek trajanja vašeg lanca. Jer mašinsko oštrenje skida više materijala sa oštrice i brže će se istrošiti. Pogledajte šta radi. Ovo je drvo od višnje, nije mekano, a testera seče sa lakoćem bez ikakvog pritiska. Na osnovu piljevine možete zaključiti da vam je testera tupa. Ako imate sitnu piljevinu, to nikako nije dobro, to je znak da je testera tupa i spremna za oštrenje. Piljevina mora da bude u većim komadima kao što vidite sada, to znači da testera dobro seče drvo i dobro je naoštrena. To bi bilo sve od mene u ovom videoklipu. Pogledajte i ostale moje videoklipove na temu oštrenja. Ako koristite neki alat, dobro ga održavajte. Oštrica mora uvek da bude oštra, a posao će da teče glatko i lako. Pozdravljam i svako dobro.